Idemo pozdrav za društvo. Od Anca je vlada specijalna pozdrav za Mirka. Za vladence, sve cijene goste, za prijatelje. I tako dalje. Ovo je vesela šatra, jedi ga. Isto kao neka. Šta je ovo? Ovo je oni smo stali. Da ne dam za kući. Ovo je moje prosto, izbaci ovo. Mladunce da vjetuje. Sad će da proće, izvučeno. Ovo je siromašni besmo. Otac ja i majka. Kad sam kraj njih rasto. Ovo je bolje. Sve što sad imam.